Tu više nekad igramo fudbal. A sada skoro 10 godina ne igra se ništa. Ovde non stop su deca prisutna. I nedeljom, i subotom, i sve to. A imate staru školu tamo, gde se mali futbal igre i gde je Fiksi bio sponsor za mali futbal za turnir. Imate leti mesec dana letnji turnir, noćni turnir. Treba da dođe od ovih koji su na vlasti. Ne može da dođe od nekog koji je, na primjer, kao ja, penzioner, bez portfelja. Ozbiljno. Treba dođe da usmeri, znaš, da omladini obezbedi, da istroši energiju, da ne razmišlja o one negativne stvari. Fiksi je legenda. To ne može niko da ospori. I u svakom slučaju, pozitivna je strana što je došao pravi čovek na pravo mesto. Ali mora će da uloži mnogo veliki napor da bi srpsku reprezentaciju doveo u red. Mi smo ti malo kao narod aljkavi.